jedan, ni drugi, nego treći. Branimir Kuzmanović, predsednik opštine Vračar, veruje da je on čovek koji treba da preuzme vođenje Demokratske stranke. Uz podršku pristalica predao je kandidaturu. Ja mislim da je važno da postignemo dogovor za bolju Demokratsku stranku, jer samo to znači boljitak i za stranku, a i za građane ove zemlje. Mislim da nije važno šta želite da budete, nego šta želite da postignete. Kuzmanovićevu kandidaturu podržala su 33 člana glavnog odbora. Hoćemo demokraciju u stranci. Ja hoću predsednika stranke, a ne šefa. Među onima koji su došli da daju podršku, našao se i Džo Bagerista. Da se pojavi neki novi čovjek koji će da vodi tu stranku. I ja mislim da bi bilo mnogo bolje nego ovo. Je za, po meni, sve isto. Zatražili su da podignem kandidaturu, pa... Budući da nema podršku opštinskih odbora stranke, mnogi veruju da se iza kandidature zapravo krije želja za ličnom promocijom. Mora neko da izađe i da kaže šta je to što je potrebno Demokratskoj stranci da bi bila bolja, da bi građani u Srbiji živeli bolje. To je suština. Skupština na kojoj će se birati rukovodstvo stranke zakazana je za 10. novembar. Osim Kuzmanovića očekuju se i kandidature Borisa Tadića i Dragana Đilasa.